Aleksa, prvo mesto na republičkom takmičenju, plasirao si se i za matematičku olimpijadu, ja ne znam šta može više od ovoga da se učini u oblasti matematike. Pa, ja sam iskreno ne kažem zadovoljan dosadašnjim rezultatom, ali iskoristit ćemo ovaj plasman na matematičku olimpijadu da damo i tamo sve od sebe. Ti si maturant, da li si već odlučio šta ćeš da upišeš u... Pa vidite, nisam još uvijek odlučio, iako sad imam položen prijemni iz matematike zbog ovog rezultata na republičkom takmičenju, ali još uvijek biram između prirodnih nauka i književnosti, jer ne znam na koju stranu treba se opredeliti. Koliko zahteva odricanja, evo pitao sam tvoje kolege, koliko zahteva odricanja da bi se postigao ovakav uspeh? Pa mislim da pre svega za bilo kakav uspeh je potrebno odricanje, za bilo kakvo interesovanje koje osoba ga i treba puno toga da, puno slobodnog vremena i puno energije treba da odvoji na tako nešto. Pa bih ja rekao da i ovo zahteva puno odricanja, kao i mnoge druge stvari kojima se mi mladi bavimo. Pa ja bih iskreno više uporedio ovu pripremu sa pripremom umetnika, pošto ipak čitav život je priprema. Znate, kod umetnika je čitav život priprema, a ovdje u matematici isto može se kaže da svaki trenutak života može da bude inspiracija za neki matematički problem. A Friedrich Nietzsche je lepo rekao jednom, dajte nam umetnost da ne bismo umrli od istine.